Brate, Allah ne volim ovo ovako kad... Šta ti je? Stanko, dobro. Jesi dobro, Stanko? O, da, gledaj se, Saneo. San, sa Zina. A ti? Ja sam imao veliku želju da te upoznam, da te... Super, Adnane. Ima malo ljudi, niko neće da ih potonom. Rekao je da potonom sana ladn. Imao sam želje da vas upodnam, tražnje sam svak noć. Eto, načuš me. Našao si me, brate moj. Pričaj sada, šta te muči? A nije to pa... Ja imam problem sa hodom i moram da idem tada 26. na operaciju, pa sam rekao imam jednu želju da odigram sa Stanom pre operacije ako je to moguće i tada ste me prihvatili, hvala vam puno. A niko neće ni da igra sa mnom, da to, ne znam. Možda misle da to što ja imam problem, pa tada sam ja drugačiji od vas. Nisi ti drugačiji od mene, ja i ti smo isti, pa ja s tobom pričam, ja s tebe primio. Pa da. Ja ne glumim, sine moj, nikakvu veličinu. Imao sam želju odigrati mjesto vama. Pa eto igra, hajde. Pa je moguće da vas upoznam uđu, ali... Ali dosta mi je da odigram mjesto. Super. Odakle kažeš da si, Jarane? Odakle si? Džez, je li blizu ove Adelove kuće? Haj. Sam kad budeš ispred zon. Sanel, ja sam iz Srbije. Iz koje grada si, sine? Ja sam iz Srbije tamo. Valjava sa uba. Alo, alo, ženeve, pa ja sam na taj kamal, to je treba govorit, stari. Ne znam što su tu, šta gledam, gdje daju telefon i gledam? Koga? Hvala, prca. Hvala, Keki, Dečki, Kobra, Manuel. Pa gdje mi reci, šta te muči? A, molim. Muči li te šta? Pa muči me sad ovaj kuk što, pa moram na operaciju, evo sad upravo držim led ovde i da hladim to, pa moram na operaciju da operišem kuk i jet. Hvala, evo, branitelj, a gdje mi reci šta ti je sa glasom? Šta mi je? Sa glasom, glas. Hvala, Aydin. A ne, ja ne znam šta meni za glasom. Mene to svi pitaju i moguće da zato niko neće sa mnom da igra. Jebem, ja mater, kogod neš da igra sa tebom, eto. I nemam ljudi u lajvu, moguće zbog toga. Koliko imaš sad ljudi u lajvu? Meni glas ovako... Kad ste videli, sada uđemo, meni glas je normalan.
Jel ti čuješ šta ja tebe pitam? Ajde Molim. da sadam. Koliko ljudi sad imaš u lajvu? A koliko ljudi? Da. A sada imam 800. 900. Gledaj Kavala sad koliko imaš. puno. Gledaj sad koliko imaš. Kavala puno. Evo jasno ulazi na tvoju stranu. Hvala da se nadam. Ja znam, nisu ljudi. Evo pozdravlja te majka Esma. A ja imam tako Evo ti koji želju da A? imam Hvala i ja div. kada upalim live svako večer. Hvala div. Ja Šta je pisalo? imam po troje ljudi četvoro u live-u. I onda kad pitam ljude nešto, niko neće da priča sa mnom. A imam želju da tapkaju svi Hvala, da. Milice. Taj dečko je cijeli život. Ja sam drago kad vidim da ljudi tapkaju. A ti si, brate moj, u kolicima, jel? Da. Pa je li ima neka šansa da prohodaš? Pa ja sam u kolicima, ne mogu šetati. Je li ima neka šansa da...